ovde u Zemunu pre 10 minuta završena je svečanost imenovanja ulice po Teodoru Herclu, osnivaču, začetniku modernog cionističkog pokreta, čiji su roditelji živeli ovde u Zemunu. O značaju posete predsjednika Izraela, prve posete jednog izraelskog predsjednika Srbiji, večeras razgovaramo sa predsjednikom Srbije Aleksandrom Vučićem. Gospodine Vučiću, dakle, koliki je značaj ove posete? Videli smo da su izraelski zvaničnici, predsednik Ruvin, veoma zahvalni Srbiji, ne samo zbog ove ulice, već i zbog činjenice da je usvojen zakon o restituciji žrtava holokausta i zbog svega što činimo za jevrijski narod. Za nas je veoma važno da imamo dobre odnose sa jevrijskom državom, sa jevrijskim narodom smo od uvek imali. I ako vi sami kažete da je ovo prva poseta jednog izraelskog predsednika državi Srbije, onda to čini mi se dovoljno govori. Dovoljno govori o promenjenom, drugačijem položaju Srbije u svetu, većem poštovanju koji zaslužujemo, ali i odnosima koje treba da gradimo u budućnosti. Nismo mi po svakom pitanju uvek saglasni i ponekad se dogodi da različito glasamo u međunarodnim institucijama, ali ono što je naša karakteristika i ono u čemu smo, rekao bih, apsolutno saglasni jeste činjenica da Kosovo nije priznato od strane države Izrael i neće biti priznato, i sa druge strane Srbija će uvek podržavati postojanje države Izrael i čini mi se to nikada nije dovođeno u pitanje. Razgovarali smo o svim važnim bilateralnim pitanjima i o Starom sajmištu, razgovarali smo o stvaranju naše mešovite komisije za unapređenje naše ekonomske saradnje. Videli ste ovde da su svi jevrejski, svi izraelski biznismeni bili na otvaranju ulice Teodora Herzla i zadovoljan sam još jednu važnu stvar. U nizu poseta, razgovora koje smo imali, obavili smo danas sa izraelskim zvaničnicima. Pomenuli ste Kosovo, upravo se velika prašina digla zbog vaše izjave, odnosno upozorenja da ćemo za 40 godina braniti Vranje ako ne postignemo dogovor o razgraničenju sa Albancima. Međutim, već danas vidimo ponovo izjave i Ramuša Haradinaja i Hašima Tačija koji opet kažu da neće da pristanu na podelu Kosova, kažu Kosovo je malo, nema šta tu da se deli. Šta vi na to kažete? Pa, ako mi dozvolite, prvo ja bih to raščlanio. Ja sam rekao, ako ne dođe do razgraničenja sa Albancima, da ćemo za 40 godina da bradimo Vranje. Vidim da su me svi napali. A ja ću sad da kažem, ne bi li me napali još više i još jače. Ta izjava je bila optimistična. To će biti za 20 godina, a ne za 40 godina. Za razliku od njih, koji nisu napustili beogradski kafić i nikada nisu razgovarali sa našim narodom i nikada nisu obišli ni jug Srbije, niti su bili na Kosovu i Metohiji više od jedan put da se uslikaju u toku izborne kampanje. Ne znam li znate, imate onaj pipak iznad Pržara, već nekoliko albanskih sela, ne tako daleko od samog Vranja. I znam njihove namere. Videli ste i danas Hašima Tačija o čemu govori. Čuli ste Ramuša Haradinaja. Demografija nije na našoj strani. Mogu da kažem da su migratorna kretanja jednako loša i za jedne i za druge. Oni su mnogo motivisaniji od nas Srba da štite ono što oni smatraju svojim, nego ono što bismo mi smatrali svojim. I čini mi se i mislim da imamo dobru priliku da ne izgubimo sve, već da pokušamo nešto da dobijemo. I sad dolazim do onog ključnog. Podelu, pa neće nam dati podelu. Neki su se uplašili podele, pokušat ću to da objasnim iz dva ugla. Uplašili su se podele, naročito posle susreta sa Makronom, jer su shvatili da podrška Srbije raste, jer su shvatili da podrška Srbije, da drugačija slika o Srbiji u svetu danas nego što je bila juče, nego što je bila pre 3, pre 5 godina. Pažljivo smo gradili tu poziciju. Prvo se mučili da sačuvamo mir i stabilnost na Kosovu i Metohiji, da sačuvamo naš narod koliko je to moguće, iako se ljudi iseljavaju i dalje. Dakle, da unapredimo poziciju Srbije, kada su videli susrete sa Putinom 9. maja, 8. i 9. maja, susrete sa američkim predstavnicima, susrete sa kancelarkom Merkel, susrete sa francuskim predsednikom, koji je, čini mi se, dobro razumeo situaciju i stvari na Kosovu, onda je krenula histerija. I onda mi govore protiv podele, iako nam podelu ne nudi niko. Ne nude nam je. To ljudi moraju da znaju. A u podeli zaboravljaju da bi Srbija, koja to danas nema jer imamo Jarinje i Brnjak, imamo
u našim glavama, u našim srcima, ali nemamo suštinski. Jarinje i Brnjak, granice na Jarinju i Brnjak, ono što mi nazivamo administrativnim prelazima, su nas odvojili od Gazivoda i od Valača, od Kopaonika dobrog dela. Nama na 200 metara od Pančićevog vrha ide Kforova jedinica da provodi inspekciju ne znam čega. To ljudi moraju da znaju, ali nama to niko ne nudi. A sa druge strane se plašim da su se Srbi uplašili da po prvi put ne izgubimo sve, jer smo mi naučili da gubimo sve i da kukamo nad svojom sudbinom. I najviše volimo, čini mi se, kada izigravamo žrtvu i kada uvek kukamo nad sopstvenom sudbinom. Ako bi se dogodilo da ne izgubimo sve, već da ponešto i dobijemo, ej, pa šta će to nama Srbima? Mi smo naučili da budemo gubitnici, ne možemo da budemo pobednici. Pa nemojte da nam dajete mnogo veće plate. Pa nemojte da živimo mnogo bolje. Ne možemo mi da priznamo da imamo veće plate. Ili nećemo moći da priznamo, zato što ćemo moći manje da kukamo. E, taj mentalitet kod sebe moramo da promenimo. I treće, obratite pažnju. Sve posle posete Makronu, počeli su da napadaju i oni koji su bili za to da priznamo nezavisno Kosovo, u Srbiji govorim, u centralnoj Srbiji, u Beogradu, i oni koji glume velike Srbe, a koji Kosovo ni na mapi ne znaju da pronađu. Dakle, napadaju me, govore o podeli Kosova i mene napadaju, mene ciljaju, gađaju, ja ne bežim kao što vidite ni od koga, iako znam da nam to niko neće ni dati ni ponuditi, dakle, napadaju me oni koji već imaju albanske lične karte, kosovske lične karte, neki drugi bi neki drugi termin iskoristili, to kažu. Ja nemam. Ja imam samo državljanstvo Srbije. Imam samo srpsku ličnu kartu i srpski pasoš. I znam kroz šta prolazi srpski narod. Ja sam juče 4 sata sedeo sa predstavnicima Srba sa Kosova i Metohije. Šta ste se dogovorili s njima? Dogovorili smo se nekoliko stvari. Prvo smo se dogovorili, prvo ja sam im rekao da mi nemamo ni jedno rešenje na vidiku. Da razgovaramo i da se trudimo da pronađemo nekakav zajednički imenitelj. Teško ide, gotovo nikako. Borimo se. I nastavit ćemo da se borimo. Druga stvar, rekao sam im, ni sa čim neću izaći pred javnost u Beogradu, ni sa kakvim rešenjem, dok prvo sa vama, dragi prijatelji, ne razgovaram. Sa vama koji ste dobili 80% glasova za srpsku listu i sa vama koji ste doneli meni kao predsjedničkom kandidatu 85% glasova Srba na Kosovu i Metohiji. Srba. Ne nekih drugih, već Srba. I oni dobro znaju šta radim. I oni odlično znaju šta radim. I oni odlično znaju šta su sve naši interesi na Kosovu i Metohiji. Ali šta su realni i racionalni interesi? A ne, ja ne mogu da maštam onome što je na nebu. I onome što je na Marsu i što je na Jupiteru. Ja mogu da, kao što je rekao izraelski predsjednik Rivlin, kada imate neku želju, kada imate zamisao, onda to više nije san. I to pokušavate da ispunite. Ja to pokušavam da ispunim. A to što mi nije želja i to na čemu ne radim, to može da ostane negde na nebu. A ovo je nešto što treba donese boljitak srpskom narodu i boljitak srpskoj državi. Ako budemo mogli, u redu je. Ako ne budemo mogli, nećemo ništa. Ali obratite pažnju, rečnik je potpuno istovetan. Ja ću to u svom obraćanju, koje da li će biti sredinom ili krajem septembra, vidjet ćemo. To će mi biti valjda prvo pravo, kako se to zove, obraćanje naciji direktno. Dakle, ja ću govoriti i pokazat ću narodu citate od predstavnika pojedinih zapadnih obaveštajnih službi, potpuno ista argumentacija kao svi ovi koji me svakoga dana napadaju. A napadaju me oni i govore o izdaji, drže patriotske pridike i lekcije, oni koji su proglašeni za junake u Prištini, u albanskom delu Prištine. Oni kojima govore hvala ti Jeremiću, Đilasu i ovaj i onaj. A ispod Vučića piše Vučić đavo, Vučić sotona, Vučić ovakav, Vučić ona. Stvarno to piše. Za njih sam ja sotona. I onda vi hoćete da naučite Srbe sa Kosova da oni mrze mene, a da vole ove kojima se zahvaljuju svaki dan, a inače zahvaljujem se da ne budemo nedorečeni, zahvaljujem se. I znate kad su im se zahvaljivali? Pre 3 dana, na godišnjicu ubistva naših žetelaca u Starom Gradsku. Neistražen zločin. Koliko je strašnih godina prošlo od tog jezivog zločina. Neistražen je zločin. Taj dan to nije bila tema u albanskim medijima, već je bila tema hvala vam Srbi, hvala ti Jeremiću, hvala svi ostali, jer je bila godišnjica presude Međunarodnog suda pravde. A ispod toga Vučić je sotona, naslednik je Miloševića, naslednik je Zlikovaca koji hoće da uzmu kosovsku teritoriju i tako dalje. Vi da mi držite pridike patriotske po tom pitanju. Ali mi se čini da mi moramo da gledamo i u budućnost, da moramo da gledamo od čega ćemo da živimo, od čega će naš narod da preživi. Zato tražim kompromis, zato gledam da naša deca u budućnosti ne ispaštaju.
da ovo mi završimo jedan put i da naša deca ne moraju da pate u budućnosti, da ne moraju da razmišljaju i da ih more iste brige kao i nas. Za kraj, samo kratko, dakle, čule su se kritike, dakle, protiv podele Kosova, odnosno, čak je i iz Moskve stizalo. Protiv svega. Jeste, i od zamenika generalnog sekretara Jedinstvene Rusije, Sergeja Železnjaka, danas stiže vest da on više nije zamenik generalnog sekretara, da je podneo ostavku i da li je smenjen, da li nešto znate o tome. I, dakle, šta će se dogoditi 4. augusta ako ne bude, dakle, završen taj nacrt o zajednici srpskih opština, na što se Priština obavezala? Pa neće biti. Tamara, rekao sam vam to još pre 4 meseca, ali tako bilo. Pa nisam ja vidovit, nego znam njih. Znam te ljude, s njima sam sedao 100 puta. S tim Albancima i s ovima iz Evrope. Znam ih ja, nema ništa od ta posla. Neće oni to. Oni misle da nam to prodaju kao konačno rešenje. Imaju oni svoje agenture i u Beogradu koje to treba da nam prodaju kao konačno rešenje. Da budemo srećni što ćemo dobiti zajedno od srpskih opština i da kažemo, eto, to je konačno rešenje. Ne može. Nema ništa od ta posla. Dakle, što se tiče Rusije, da, on je istupao protiv podele Kosova, gospodin Železnjak, ali ja znam o čemu sam razgovarao sa predsednikom Putinom. Ja to vama ne mogu da govorim sad. Zato što se to tako ne radi. I zato i Putin ima poverenje u mene, i zato i Makron ima poverenje u mene, zato i Merkel ima poverenje u mene, jer ono o čemu mi razgovaramo, mi ćemo o tome u određenom trenutku, kada se određene stvari završe, razgovarati sa našim narodom. Ja ne mogu da vam kažem o čemu sam pričao 4 oka sa predsednikom Putinom. Ne mogu da kažem o čemu sam pričao sa nekim drugim. Da li mi moramo da uradimo sve što je u najvećem i najboljem interesu našeg naroda? Da, moramo. Da li mislite da je moguće da nešto dobijemo i da nešto uradimo, a da za to nemate podršku Amerike, Rusije, Evropske unije? Pa nije realno. Pa nije realno. Pa oni su nam ljudi uzeli, bili Kosovo i 99. godine i 2004. im dopustili pogrom nad našim stanovništvom i 2008. su proglasili nezavisnost. I oni su izglasali u Međunarodnom sudu pravde u Hagu protiv one naše sumanute ideje i doneli presudu koja nam je ne vezala ruke, već nam vezala i vrat za konopce i ruke i noge i sve drugo. Dakle, borit ćemo se za interese našeg naroda, to naši ljudi na Kosovu i Metohiji odlično znaju. A ovi koji napadaju svako rešenje, napadaju ga najviše zato što nemaju ni jedno da ponude. Jer ako ste primetili, evo vi mi recite sada, vi to pratite svaki dan, a koje su to rešenje ponudili? Jeste čuli jedno rešenje? Znaju da su protiv svakog. A jedino rešenje koje im je da ukinemo realitije na kojima smo mi zarađivali pare. Oni zaradili, oni uveli Veliki brat u Srbiju, zgrnuli 100 miliona evra i sad ukinemo, to je rešenje za Kosovo, valjda, pošto drugo rešenje nisu u stanju ponuditi. I možete da se smijete koliko hoćete, nažalost, to je činjenica. A ja ću da nastavim da se borim, da danonoćno da radim i kada to vidite i kada to ne vidite, i srpski narod više neće biti gubitnički narod, neće biti lako, ništa neće biti jednostavno, ali nećemo sve da gubimo i sve da izgubimo kao što je to bio slučaj do sad. Imaćemo dobru budućnost u kojoj će naš narod i naši građani živjeti mnogo bolje, sa višim platama, višim penzijama, sa mnogo više fabrika nego što smo imali i rekao bih sa jasno zacrtanim putem u sigurnost i budućnost. Hvala vam najljepše. Hvala vam. Srećan rad.